Welcome to stream, sir. Good game, sir. Šta je ovo večera smo napali Fide Majstori? Šta je ovo večera smo napali Fide Majstori? Sunce ti poljubim, napali me Fide Majstori večeras. Dobro, Španska, drži prži gore dole, da vidimo koji će varijantu čovjek da izabere. Dobro, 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 sa idejem, čak i punjena paprika. Dobro, H3 spreče na G4, piši dobije tasev, piši sunce ti poljubim, treba da pišeš. Piši sunce ti poljubim, ne smije da pojede LD5, to smo se složili više stotine hiljada puta. Nima što će zemljak digrajati. Čak i ima ona varijanta sa D5, ima varijanta da pojedem ovog. Ne, ajde hoću ovo, ovo mi se sviđa. Ako pojede, opet isti fazon, opet visi na D5, lustari.com, znaš. E sad više ne visi. E sad više ima varijante da pojedem tu i da pojedem ovog. Jedna varijanta. Ima varijanta, ajde pojedem ovog ovde. Treba mi za novine. Dobro. Čekaj, stani da pojedem ovog, da ti malo, pešačku strukturu malo, znaš, da ti malo, da te čačkam. Tu hoće D5. Čekaj, hoće D5. Kako beše ide linija? Kako beše linija? Otvori linije. Dobro, ja me ovde. Ideja skakač D2, Fn, G3. Pa dobro, imaš pravo da mi... Ali visiš na E4 u nekom trenutku. Vidiš šta sam odigrao, brate. Vidiš šta sam odigrao. E, moj Dejne, punjena papriko jedna. Punjena. Strašno šta sam odigrao, brate. Dam čoveku. Čistog pešaka dam čoveku. Što je ovo, sunce ti poljubim? Dama F3. Dama F3, dama G3. Ovo se mene ne boji, brate. Dama F3, dama G3, SF5, ovdje će da bude punjene paprike. Čak isto ne protavlja malo, čak isto ne protavlja me. SF5, ovdje ćeš prijatelj da budeš stvarno punjena papričica. Šta je ovo, sunce ti poljubim? SF5? Šta je ovo, visim negde. Visim tu. Pretim tu, pretim tu, pretim tamo. Mnogo poteza, brate. Pa ne znam, ne vidim, brate, izvini, ne vidim, učeraveo sam. Pazi, pojedem. Čak isto ni pojedem jednom, ili dama G3, visi ti mati. Čak isto ni pojedem ovde, eti. Šta ti vidiš, sunce ti poljubim, moraš pešakom i onda razvuci pitu, dobro? Pa da, eti, i to si upravo, eti. I to što kažeš. Pa dobro, ovde će bude punjena paprika. 2-4-6, 2-4-6-7. Pazi, dama G3, dama D6, u nekim idejama. Pazi, dama G3, visi tu, visi tu. Pazi, možda bude punjena paprika, pazi. Možda se desi, pazi. Pivo! Još 200 poteze. Kao da se ništa nije desilo, što bi on je rekao, ume samo da se derete. Što bi naš narod rekao, ume samo da se derete. Ajde vidimo. Tako je, prijatelj. I odigram ovog ovde. Čisto vidim gde ćeš. Visiš tu, visiš tu. Dobro? Da nije neka, pa ne znam, brate. To je, znaš kako ćemo da saznamo, jete. Znaš kako ćemo, prijatelji, da saznamo. Jedan je način da saznamo, jete. Pa SK6, DNA, među potez, SK6. Sunce ti poljubim. Možda, dobro, nema veze. Dao na veze, 2-4-6, kokanje kokica. Verujem je, ovo će da bude kokanje kokica, brate. Pa ne znam, jedan je način da saznamo, čekaj stani, jete. Pa je SK6 ima, znaš, da me zeza ovo ono, visi mi dama, imam top G5, pa da siđi do reke. Vidi ovo, brate, mili, čovek se mene ne boji, jete. Prijatelju moj, čovek se mene, preti top F5 i dama G2 mat. Preti zemljak, top F5 i dama G2 mat. A u, brate, težak čovek za saradnje, jete. Ja na H4... Ajde iš odatle. Gde si Filip? F1, FIP 14, kako si, što radiš? Si vidio patuljka? Prijatelju, a si vidio patuljka, si vidio patuljka? Skoro 40 ljudi na streamu, 40, 16 leta beše. Gde ćeš kod nekija? Dođi na punjene paprike, ajde. Good game. Vidi ovo što nađe punjena paprika. Vidi što nađe punjena paprika. Pojedem tu, pojedeš damu, pojedem tu. Šta ću dobiti s time? Pojedem tu, pojedeš damu, pojedem tu. Pomeri se i nemam LG6 da ga matiram. Ali imam LF7, još grđe, brate. I juj, šta ću da ti uradim ovde, eti. Pazi ovo, žrtvam celu damu, brate. Pojedem, pojedem tu i pojedem F7. Čekaj, stani da skinem kajš je. Dođi kod Ekija, sunce ti poljubim. Dođi na punjene paprike. Dođi kod Ekija, eti. Ovo će da bude lepa, pazi. Au, brate mili, jedi Dene, nemoj da si gladan, sunce ti poljubim, gladno i žedno, čekaj prijatelju, pa polako prijatelju, ovdje ako te ne odvedem na more, neću nigde, punjene paprike, ja volim punjene papričice, pretim top 6 i mat, top, pazi, šah tu, tu šah, i kad pojedeš čist kvalitet više, znači top G8 tu šah i predaš odmah, tako je, čekaj što mi šah ti je prijatelj, čekaj prijatelji šah ti je,
O da, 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 dođi mi Fide Majstore, dođi mi Fide Majstore, volim Fide Majstore, volim Fide Majstore, jaoj, volim Fide Majstore. Čekaj, stani, napravite nam, dođi mi Fide Majstore, good games.